Ne mogu da preskočim, ne znam kad ćete ovo gledati, ali sinoć je preminuo naš najveći kompozitor zabavne muzike, a i rock'n'rolla, boga mi, Kornelije Bata Kovač, pa nećemo slušati ovu zabavnjačku njegovu stranu, nego ćemo slušati možda, čak i on kaže da mu je to vrh karijere, Etida, Korni grupa. Ovo je 73. godina, možete misliti koliko je ovo bilo napredno, zato si zvao progresivni simforok, jer su im pesme trajale po 13 minuta. I ovo sam puštao u prvoj sezoni, da. Kako ovo dobro. Zašto je jedan od retkih pravih spotova za to vreme, tad se nisu ni pravili spotovi 70. Ovo je njihov posljednji pevač, Zlatko Pejaković, posle njega su se raspali, a on je prešao u zabavnjake. Devojka je svirala najlepšu etidu danima u tamnoj sobi za klavir. Ja sam siguran da je Korneli obožavao Procol Harum, kad smo već tu, da napravimo jednu spojku. I ima to zadnjih. Josip Boček, genijalni gitarista. Su dobra vremena, dok sam tajno voleo i zamišljao je kako poljem sama ide lice joj bledo, a danak joj stru u travi. Odlaskom Bate Kovača na ovom snimku, ja mislim da je živ jedino Zlatko Pejaković. Dok sam tajno voleo, dok sam svaku reč iz njenih usta žedno bio, noći u radu, a dan i u snu, u sobi s klavirom sedim sam, bez nje. Sluš sad ovo, Deep Purple. Child in Time. Korni grupa, Bata Kovač, sam je rekao da mu ovo vrhunac karijere i kogod se razume u muziku, probajte da skinete ovu stvar, samo akorde, mučit ćete se dosta, a da ne govorimo koliko ima polutonova u melodiji koja peva Zlatko Prekupi. Tako da, definitivno, ja sam kao klinac, nisam volao Korni grupu, naravno, ali ipak je čovjek.